koji puše, ali stvarno je užasno zagušljivo unutra, smrdi, bacaju se pikavci, sve što se stavili se suše smrdi na cigare. Ja kad uđem na sekundu da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim... Da, rozbo, znači, ljudi... Stvarno je tako. Inače, kupatilo miriše jako. Ne, ali... Ti za sve imaš argument. Da. Što ti pušiš... Kada ti argument što pušiš u WC? Nemojte se ljudi. Znači, kamere su postavljene da bi se vidjelo šta se radi. Upravo je stiglo pismo. Pa stiglo je pismo. Ovo će biti hit na netu, znaš ti. Pa ne bude, ja sam ja rekla. Ti bacaju se pikavci. Uđem na sekundu da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim. Da, rozbo, znači, ljudi... Pa stiglo je pismo. Ovo će biti hit na netu, znaš ti.